interesuje kako vi u Brodu zovete ovo? Aplauz, jer vi ste neki Francuzi iz Broda, ha? Imate li vi neki naš izraz za nas? Tapšanje, tako. Ajde da čujemo jedno tapšanje. Ovo bismo i jedno pljeskanje. Dobro je, danas ćemo se družiti sa knjigom, družit ćemo se sa pesmama, malo ćemo zajedno recitovati pesme, malo ćemo zajedno pevati neke pesme. Ja čujem da je ovdje bio Nina Subota, moj prijatelj, kompozitor i pevač koji je mnoge moje pesme komponovao i naravno pevat ćemo njegove pesme, morat ćemo da mu pomognemo u pevanju. Vi ste dobri saradnici, je li tako? Ja držim ovu knjigu u rukama, iako ja sve svoje pesme znam na pamet, ali držim ovu knjigu da biste vi znali, shvatili, da bi vam ostalo u sjećanju, da sve ovo što danas čujete i što mi budemo govorili, da se nalazi u knjizi. Kažu da je knjiga najbolji čovjekov prijatelj. Među životinjama to je pas, je li tako? A među intelektualnim i kulturnim vrednostima to je svakako knjiga koja je stara preko 2500 godina. I naravno, ne može kompjuter koji je star negdje 30 godina da pobedi knjigu koja je stara 2500 godina, je li tako? Tako je naravno. Hajde sad ovako. Desnu ruku, znate koja vam je desna ruka, je tako? Stavite desnu ruku ovako na levu stranu, gdje vam je srce i ponavljajte za mnom. Ljudi više ne žive u brizi. Ko nema u glavi, ima u knjizi. Samo svi ljudi znaju sve stvari. Knjiga glavu čuva, šubara je kvari. Hvala vam, drugari, da ste s vama. Vašu dozvolu da jednu pesmu odrecitujem za vaše nastavnike, učitelje, za vašu direktorku. Jel može? Dete, treba da posmatraš, ali mu nemoj na put stati. Što ga pre čovekom smatraš, pre će čovek i postati. Jer dete nije dete igračka za strine i tete, dete je dete da ga volite i razumijete. Nećete mi verovati, veliki pesnik Goethe nekada je bio beba i veoma nemirno dete. Brkati hajduk veliko, što
što je zvotvor brašio pete, u početku je sisao palac i bio nemoguće djeliti. Junaci kosmosa koji lete na druge planete, prvo su sedeli na nošama, a posle su sedeli u raketi. Dete nije dete, igračka za strin i teko, dete je dete da ga volite i razumete. Ljudi je čuo te reči, zašumorio jednom stranom, mahnuo prema ujaku i trešnuo ga granu. Družio sam se i sa jedinom ravom, bio je mali i prašnjav, vidio nas moj ujak i rekao da sam šašao. Mrav je čuo te reči, pa rekao grdu se varatu, pa počeo ujku da taba, pošto je znao karate. Sad jezik, strah i panika po mojoj rodbini kruži, ali niko se više ne meša, s kim se ja i zašto družim. I neću da verujem da mama nekada može kružiti. Ma, nije tačno. To se vam pravi važno. On je već jak, dečko, vidim ja. On se bavi povrćem više nego drugim sokovima i drugom hranom. Ali, sad ćemo da odrečkujemo zajedno jednu pesu koja se zove 10 ljutih gusara. Ali, možemo je vestovati jedino ako vi znate da brite gusar, znate? Hajde da provjerimo. Dobro, to zaboravite, tako se ne broje gusari, sad ćemo da naučimo kako se broje. 10 ljutih gusara, došao u moj krevet, jedan pao s kreveta, ostalo je... 9! Koliko? 9! 9 ljutih gusara, još ne znaju ko sam, jednoga sam presuo, ostalo je... 8 ljutih gusara, a ja ih oštro gledam, jedan pao u nesvest, ostalo je... 7 ljutih gusara pobegu na brez, jedan pao na glavu, ostalo ih? 6 ljutih gusara zbrisao svet, jedan se izgubio, ostalo ih? 5 ljutih gusara lete kao leti, jedan pao u bunar, ostalo ih? 4 gusara, već u njima vri, jedan puka od nuke, ostalo ih? 3 ljuta gusara, a protiv njih ja, jednoga sam šutno, još ostala. 2 ljuta gusara, a pogledimo ledan, jedan se okliznuo, još ostao. A jedan ljuti gusar ostao je medan, prosto se istopio, ostao. 0 gusara, zanimljiva brojka u svakom pogledu. Prošla mi je strava, sad je sve u redu, može da se spavanje u pravu, organizmu prija, uspavao sam gusare, pa sad spavam i ja tako. Mačak je dobio grip, pa je seo u džip i krenuo na put u Niš, da ga pregleda doktor Miš. Doktor pacijenta štipnu, pacijent nešto zucnu, doktor mu leđa pipnu, onda ga u čelo kucnu, sa moje tačke gledišta, nije ti ništa, to kaza, pa Miš mačka smaza. I naravno, moji sinovi su bili zadovoljni, a nadam se da ste i vi zadovoljni, ja? Eto, šta sve pesnik koji ima mašte može da napiše. Može da napiše,
da im miš pojede mačka, tako? Dobro, kako sad stojite vi sa maškom? Ja dobro, evo krenite fino, prekidač sad na trojku, imam jedno pitanje još za vas. Ali ovo je matematički fazon, a vi ste verovatno dobri matematičari, je tako? I evo ko od vas, dakle, odgovori tačno na pitanje, dobit će ovu moju fotografiju sa autogramom. Jel važi? Dobro, rekli smo malo pre da krava ima četiri noge, tako to ste znali. A sad morate jednu matematičku radnju, malo složeniju da upotrebite, da mi odgovorite koliko nogu imaju 101 krava. Sad! Dve ruke, ajde. Ovaj zna izgleda, dođe ovaj. Pokazao mi je precizno, ali nisam siguran da baš zna. Koliko imaju to bliži ovdje mikrofon? 8. Objasniš kako sam i zašto sam. A to što ih ima 101 krava. Da. Znači, krava ima četiri noge, to smo rekli, tako. 100, ovaj 100 ima četiri noge, je tako? 100 i jedna krava ima 8 noge, bravo, mladić. A našta vam baš nije radila, idući put ćemo okrenuti na peticu, da vidimo da će da proradi. Dobro, idemo dalje. Evo još jedne maštovite pjesme. Marko Vasić iz Jabučkog rita, u tanjiru supe ulovio kita. Rekli su mu jedi, a on nije hteo, pa kad su ga naterali, sa kitom se sreo. Po Jabučkom ritu sada priče kruže, kako se lepo kit i dečak druže. Kad je Marko sprečen, ili kad je sit, umjesto njega sve pojede kit. Čim iz vrele rerne vani neka pita, odmah eto kita jede i ne pita. A kad mu dosade obaveze kućne, on trkne na Dunav, pa se malo bučne. Eto šta sve pesnik izmisliti znade, da riba u kući živi počenja.
gdje su napisane svoje ime? Ne, ne pišu pjesme. Nema? A proza? E pa dobro. Proza se obično ne zna na pamet, ali ono što mene interesuje, interesuje me naravno, jer znam kako je tamo bio slučaj, kako dolazi do takozvanog nadahnuća, odnosno kako osjeti potrebu da piše. Važno je da to prenesemo ovima najmlađima koji će možda također poželjeti da jednog dana budu i oni pesnici i pozornici. Kuće pronalazim knjiga u starošnjom kautu. Bravo. Znači, ako čitaš Ivu Andrića kao dobrog stilistu, odličnog pisca, nobelovca i tako, onda i sama dobiješ želju, potrebu da nešto napišiš. Tako? Upravo je Duško Radović veliki pesnik i ja mogu reći sa ponosom moj učitelj to i rekao, da u stvari, pogotovo za djecu, treba da pišu samo oni ljudi koji pišu i za odrasle, a ponekad osjete potrebu da nešto napišu i za djecu. Jer i on je pisao također i za odrasle, kao i mnogi od nas koji se bavimo tim, ali osjećamo i potrebu da nešto napišu. Bio je sneg od jedan metar. Ko je boj sneg? Mogu li ja da vam sad recimo
okrenem ruku, a da vam ne prilazim uopšte, da vas negiram, da vas ne prilazim, da? E, to ćemo sad da vidimo. Pružite ruku prema meni, ova. Ne tako. Eto, jesam li vam okrenuo ruku, nisam vam prilazio, nisam vas dirao. To je naravno pazon, ali to je još nešto. To vam govorim, da pesnik može rečima da napravi mađioničarski trik i čudo. Može da vas rasplače, može da vas razveseli. Na kraju krajeva, to je i zadatak pesnika da vas rečima izmenati. Hvala vam, bili ste sjajni, na momente ne zaboravili. Kao i uvek kad sam sa decom, oni me iznenade nekim svojim dosetkama, naravno iznenade me, bili su izuzetno mirni, što inače nije slučaj u mnogim mestima, jer oni kad ih ja već navedem da balame, oni onda me prestaju, a oni su i pažljivo slušali i imam utisak da su shvatili sve o čemu smo pričali. Gdje je danas gospodin Rašunović, čim se bavi, stvaraju? Pa naravno, ja sam u penziji, pišem i dalje, to je jedino što ima dobro da radim. Sad upravo radim jedan roman, objavljam sad prevodu, ljudi su kao u kući. Za sajam knjiga mi je izašla knjiga Vidovice priče i sad odmah je glavno uredik požela da ja